U narednom satu razgovaramo sa gospodinom Nenadom Čankom. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Nede, ti odobravaš ovu našu uređivačku politiku, red Šešelja, red Čanka, red Bokana, red antivaksera, red ljudi koji su zabrinuti zbog protivljenja vakcinaciji, tragedije se dešavaju zbog nečega što je rešeno ko zna kad. Pojavljuju se bolesti koje su ko pre 20, 30, 50 godina iskorenjene u Srbiji. Znaš, ovo pitanje koje si sada postavio je mnogo kompleksnije nego što izgleda na prvi pogled. Jer po razmišljanjima današnjeg demokratski orijentisanog sveta, sloboda štampe, sloboda medija, da je sve dozvoljeno. Kad je sve dozvoljeno i otprilike to bi bilo samo istina umereno. 40-ih godina i 30-ih godina na televiziji da je postojala tada minut Jevrejima, minut Hitleru, pa otprilike da se suprotstave mišljenja. Isto kao što postoji ona podmukla izreka, za svađu je potrebno dvoje. Možda za svađu jeste potrebno dvoje. Ili reč na reč, knjigom na knjigu. To je sve lepo i krasno, samo znaš kako je. Za svađu možda jeste potrebno dvoje, ali za recimo genocid uopšte nije potrebno dvoje. Dovoljan je jedan i zla namera, a ovaj drugi je objekat vršenja genocida. Isto mislim i po ovom pitanju. Ja znam da u određenoj meri pitanje slobode izražavanja i tako dalje je nešto s čim se jako lako može manipulisati. Ali s druge strane postoji pitanje, ako ti direktno proizvodiš efekte koji ugrožavaju druge, ali direktno, recimo, pitanje antivakserstva, znaš, to apsolutno ne spada u stvar privatne stvari svakog čoveka. Iz jednostavnog razloga što vakcine protiv velikog kašlja su prvi put eksperimentalno se pojavile 1930. godine, a od 1940. su u upotrebi. Dakle, od 1940. što znači, evo, 80 i koliko, 4 godine su u upotrebi i do sada bi se već videlo. Posle drugog svjetskog rata, to je obavezno vakcinacija. Naravno da je obavezno. I upravo o tome hoću da govorim. Znači, postoje stvari, jer nije poenta da li ti misliš za sebe, evo ja neću. Dobro, to je jedna stvar. Ali to što ti nećeš, ne znači da imaš pravo da budeš kliconoša, pa da zaraziš, recimo, nekoga koja je u kontaktu sa novorođenčadima, koja ne mogu da budu vakcinisani od određene životne dobi. Nije pitanje da hoće ili neće, nego ne mogu. I onda imaš situaciju da se vraća smrtnost kod dece koja je bila pobeđena. Ili barem u ogromnoj meri smanjena. Ja sam, evo malo što sam ti rekao, znaš, ljudi zaboravljaju kako je to bilo u srećna, ne znam, vremena kad nije bilo vakcine. Johann Sebastian Bach, jeli, jedan od apsolutno par najvećih muzičara svih vremena, je imao 20 dece. 7 sa prvom i 13 sa drugom ženom. Od tih 20 dece, do treće godine života je umrlo 10. 10 je umrlo. A i ovi ostali su kako ko preživeo. Do zrelosti. Hoću da kažem sledeće. Tada se borilo protiv smrtnosti novorođenčadi povećanom sa više dece. Što bi rekli svake godine... A ko je preživi? Svake godine po jedno, pa ko preživi? Ovoga trenutka smo u situaciji da u Srbiji imaš po jednoj ženi 1,62 deteta. Znači, što bi rekli, dve žene, troje dece. To je već premalo. A ako hoćeš biološki da opstane ovaj prostor, govorim o državi Srbiji, a bez, ne znam, uz svu imigraciju i sve to, ti dolaziš u poziciju da nema dece, a onda ih još i ne štitiš. Dobro? Zar to nije najveći zločin prema ovoj zemlji i njenim stanovnicima koji može se uraditi? Ko je to uradio? Ti, Mariću. Ti i tebi slični. Zato što onog momenta kada ti pitanje antivakserstva doživljavaš kao drugo mišljenje,
a ne kao teroristički akt protiv bezbednosti ove zemlje, protiv opstanka ove zemlje, onda ti tog momenta, relativizujući sve to, dovodiš sve ovu zemlju u situaciju da je kroz 60 godina nema. E, upravo je to ono zbog čega nije svako mišljenje legitimno da bude predstavljan. Nije svako mišljenje legitimno u situaciji kada ono ugrožava na ovaj način biološki opstanak. Evo, pre nego što smo ušli u studiju, ti si rekao da treba da budemo restriktivni i da ne puštamo u studio pametne ljude, jer su oni najčešće budale. I da su najopasniji... Ne, lažeš, Mariću, kao i uvek. Da su najopasnije pametne budale i da su one kobne po sebi. Nisam to rekao. Nisam to rekao, sad si izmislio na jedan. Otprilike je tako. Ne, nije otprilike. Moraš biti precizan, jer ti to umeš, samo nećeš. Što je moja, za mene, može mi se. Moje majice su uvek govorili kad sam išao u osnovnu školu, kao vaš mali može, ali neće. E, tako i ti možeš, ali nećeš. A radi se o sledećem. Nisam rekao pametne, nego obrazovane. Jer od budale je opasnija samo obrazovana budala. I to je čitava stvar. Obrazovanje ne čini čoveka pametnijim, nego obrazovanje, to su različite stvari. I ti, zato što je neko završio neku školu ili fakultet ili tako... DRMR, profa, DRMR. No, to nema nikakve veze. U ostalom, ja ću podsjetiti da su Hitlerove vladi manje više svi bili doktori nauka. Nije bio samo Jozef Goebbels ministar propagande, nego je on bio doktor Jozef Goebbels, tako da ne tako bude... da su sve ono što su oni radili, neki demokrate usavršili posao. Posle poraza Hitlera. Ne samo da su usavršili, nego su... Ono kao to se dali, zove marketing, to tu, se zove... Posle je to Filip Kotler malo pa nazvao. Pa tamo i ovo, ali, o, genocid se zove demokratija posle. To si opet i širenje slobode. To si sad izmislio jer genocid nisu izmislili u to vreme, nego izmišljen ranije, izmislili su ga Turci, kao što znaš, nad Jermenima. Međutim, pričamo o nečem drugom. Govorimo o tome da je pitanje antivakserstva, pitanje slabosti države. Obavezna vakcinacija je nešto o čemu ne sme da bude razgovora. O tome nema šta da se priča. To, da li neko veruje zemlja ploča ili nije, to me uopšte ne zanima. Veruješ u šta drugo, hoćeš. To nije opasno. Pa mislim, kako kažem. Pa idi do kraja, pa idi do kraja, pa vidi pa vidi šta će da bude. Ali ovo što ugrožava živote ljudi, tu nema razgovora. Tu nema razgovora. Isto kao što je i priča o jeziku mržnje. Jezik mržnje je prozivanje ljudi zbog nevoljnih razlika. Zbog rasa. Možemo da ovdje napravimo jednu epezu mišljenja u Srbiji. Uvek smo cenili i favorizovali pametne ljude. Ja sam imao nekoliko uspešnih projekata. Jedan od najuspešnijih projekata nisu ove voditeljke na televizijama raznim, od N1 do Pinka, nego... moj najuspešniji projekat. Može da ide onaj snimak od pre neki dan? Može, naravno. Da, evo, recimo, ti ćeš da komentarišeš misli značajnih ljudi u Srbiji, popularnih. Da, lepeza mišljenja. Da, ajde, kao pametan čovjek. Najvažnije je da ljudi budu obazrivi da im ne izbiju zube. Sačuvati zdravlje zuba i oralnu higijenu. Jel si ti svestan, bar malo, Čekaj, šta ti smeta? I ti si učesnik realitija. Ovako si koleginice imao tamo. Neki kažu da mi svi živimo u realitiju. Pa da je to i politika, da je to sve. Da je ta sva naša... Da je ovo jedine nešto udri brigu na veselje. I da ima mnogo mudrosti ovde u ovim izjavama tih naših narodnih umetnica. Jel tebi jasno da ovo što ti i ja sada razgovaramo se događa na nacionalnoj frekvenciji u državi Srbiji? Jel tebi jasno da to nije vlasništvo ni tvoje, ni moje, ni bilo čije, nego je vlasništvo svih građana ove zemlje koje ti je dato... Čekaj, ovo su popularne ličnosti, možemo da komentarišemo. Koje ti je dato, između ostalo, zato što se smatra da bi trebalo da obavljaš neku korisnu društvenu funkciju. Da li misliš da je promocija ovakvog tipa
ponašanja. Ako si ti mogo s njim... Zajednica je ovo izglasala kao prilog dana. Ovo je hit na društvenim mrežama. Ovo je nešto najpametnije u poslednjih mesec dana. Najpametnije? Da. Pa ja, jer kaže, najvažnije je da je ne izbije zube. Mora da ako se moram bude... da primetim, ako moram sada, da se uopšte bavim time, ja da sam sada u nekom biznisu, znaš, ja bih to odmah angažovao tu dotičnu osobu kao manekena za neki od preparata za vraćanje potencije. Zašto ako može tako da očvrsne taj organ bez kostiju, da može zub da izbije, to onda apsolutno, kako da kažem, to je... To samo u Srbiji ima. Evo ona iz Bosne došla u Srbiju gde izbijaju zube. To se inače zove u marketingu svedočenje zadovoljnog korisnika. Da, ali evo, ovakvu pohvalu srpskim muškarcima nije dao niko. Niko. Niko, ovo je... S tim što, ako smem da primetim, niko nije spominjao da su to srpski muškarci, tako? Pa dobro, ona uglavnom radi ovde po Srbiji, ovde se proslavlja. Radi po Srbiji. Pa da. Dobro. Na rado srpskog naroda. To se, pretpostavljam, zove, kada imaš doktorat, kreativna upotreba sluzokoža u merkantilne svrhe. One, čekaj, mene su napadali što sam afirmisao poslednju radničku klasu u Srbiji koja u znoju tela svoga zarađuje i preživljava. Ovo su muze naših političara, ovo su muze naših biznismena. Ja sam hteo da ovom običnom narodu dam ono u čemu uživaju naši političari i biznismeni. Nije jasno zašto. Čekaj, ne uživaju valjda u akademicima, nego... Dobro, akademici su, pretpostavljam, imaju druge fantazije. Idemo na još neku misao. Imamo splet umotvorina naroda. Evo, vraćamo se u studio. Videli smo ovu kuću na okretanje. Mi smo to pre nekoliko meseci prvi put emitovali jednu kuću iz Bosne. I ja sam rekao da mi je žao što se nisam prijavio na izbore u Srbiji. Da će sve u Srbiji biti ovako, na okretanje i da kreneš, da uđeš, ono se okrene i da otprilike tako izgledao naš put ka Evropi taman, da uđemo, ono se kuća okrene i tamo je zid. Jer ti pratiš ove narodne mudrosti, ljudi uživaju na društvenim mrežama. Evo da vidim. Evo je druga kuća, Vojn Kusić, star 69 godina, privatni preduzetnik iz Srpca, tokom radnog veka je projektovao brojne predmete od plastike, ali ove godine je u delo sproveo svoj najdraži projekat prema ideji iz momačkih dana, podigao je kuću na okretanje, jedinu u Republici Srpskoj, a najverovatnije je u Bosni i Hercegovini. Ideja u kuću na okretanje rođena je pre pola veka na železničkoj stanici u Beogradu, dok je Vojna razgledao okreteljku za lokomotive i vagone. Evo videli smo, ovo je osmanito i pre nekoliko meseci, šteta što nisam sa ovim učestvovao na izborima, to bi bilo sve relativizovano. Evo videli smo, jedan srpski domaćin je već napravio drugu srpsku kuću na okretanje. Jer tebi ovako Srbija izgleda kao kuća na okretanje. Taman da uđeš, a ono zid. A možda vam se i zavrti. A možda ti se i zavrti u glavi. Pa padnete, ali tu ste u svojoj kući. Ovo su tako, ljupki primeri lične inicijative i to... Mi moramo pozdraviti sve. Zanimljivo je, ali daleko me više brine, ako smijem da kažem, to što su to vesti. I o tome sad razgovaramo. Ovo ima više pregleda nego nešto što se tiče naše sudbine. Naravno. Da li će neka tragedija da nas zadesi. To nikog ne, ovo je interes. Pa kad si već spomenuo marketing, znaš, ima tu jedna marketinška filozofema koja kaže sex sells, seks prodaje. I drugim rečima, ti kad staviš ono lepu, golu ženu na billboard, potpuno je sve jedno šta prodaje. Zašto na svim salonima automobila, pored svih automobila koji su kao ono bolji, stoji i zgodna hostesa? Pa zato što otprilike
poruka ako budeš kupio ovaj auto. Ona ide uz auto. Ona dolazi sama. Bravo, ona dolazi sama. E, ali je problem u tome što je sada to počelo da bide... Ne, ne, to je počelo da bude model ponašanja, kako bi rekao, uzor devojkama u ovoj zemlji, gde, i ne samo, nažalost, u ovoj, gde, otprilike, kada vide neki insigniju novca, na jedan put, ono kao, eto, kao odmah, dopada mi se ovaj, taj jeli, vlasnik, taj koji ima ključeve od tog auta. I onda dolazimo do toga da praktično pretvarate muškarce u nekoga ko se meri samo po novcu, a žene u nekoga ko je isključio potrošač, to je praktično svi su lepi kad stanu na novčanik. I onda u tome, kad se ih pretvaraš u prostitutke, onda se nemoj čuditi kada... Čekaj, ko je veća prostitutka, muškarci ili žene? Ja mislim više muškarci sad. Vidi. I ja mislim više muškarci. Ne bih ja tu, ne bih ja tu povlačio neku razliku. Zato što to nije stanje pol, nema veze to sa polom, nego ima sa stanjem duha. Jer šta je prostitucija? To je pitanje na šta si spreman da pristaneš za novac. To je pitanje prostitucije. Pa dobro, to je, kažu, najstarija profesija, najčasnija profesija, od kad je veka i sveta. Naravno, ona određuje istoriju. A kad kažeš prirodno, evo ja ću ti kažem, ja sam protiv prirodnosti. Zato što prirodne stvari, kad kaže neko prirodno je, šta je najprirodnije na svetu? Pa najprirodnije je ako ovog trenutka imaš punu bešiku da je isprazniš, ako imaš puno creva da ih isprazniš. Je li prirodno čupati obrve? Je li prirodno uklanjati dlake s tela? Je li prirodno bilo šta tako? Nije prirodno. Znači šta treba, ako međedi da idemo okolo i ono kao da se, šta, prirodno je šišati se ili kupati se. Pa da je čovjek trebao da se kupa, Bog bi mu dao škrge, mislim. Šta ima tu da živi u vodi, koga to interesuje i tako dalje. Dakle, civilizacija je borba protiv prirodnosti. Prirodno je da muškarca interesuje lepa žena jer je tako sazdan da ga ono kao oplođavanje što većeg broja žena je njegova biološka funkcija. Ali istovremeno, ako ti tu prirodnost ne uvedeš u civilizovane okvire, onda ti u stvari radiš na podivljavanju. E pa isto je to ovo što smo sada gledali, ovo što je izbiše zube sirotici. Je li to povreda na radu mu dođe onda? Jeste. Jeste, e. E pa, u svakom slučaju, onda dođeš u poziciju da ona ima pravo na javnu reč, jer je prirodna. Pa šta sad znači, oko ovi što ih dovodiš ovde da verbalno defeciraju, i oni su prirodni, oni samo kažu šta ih ono kao... Šta ih muči. Šta ih muči. Šta narod tišti. I onda se oslobode i to je to. Pa to su te narodne mudrosti. Narodne mudrosti. Ne može narod da kaže, ne daju... Narodna mudrost. Narodna mudrost. Ima jedna stara dobra izreka koju ću sada citirati. Narod je njiva po kojoj ore elita, a žanje potomstvo. Znaš? I to je tako. Problem je u tome što ti elitu sada stvaraš medijima, stvaraš medijima i poslušnošću službama. To su ti dve stvari. Pa ovo je jedina zemlja na svetu gde su ti prostitutke, ono kao, dobile to ime starlete, valjda, šta ja znam. Jer starleta je nekada... Pa ne, evo Šešelj kad se vratio iz Haga, on je rekao da nije mogo da se snađe. Možeš ti nekad da nešto smisliš, a da ne uključiš tog zločinca? Pa moram te pametne ljude da citiram. Pametne ljude? Da, i on je rekao, kaže, ja nisam... Ali ima neko pametan da nije ratni zločinac u ovoj zemlji? Ima, ima. Pa što nekog takvog ne citiraš? Nije popularno, nije popularno kod naroda. Bravo, nije popularno. I upravo o tome ti ja i pričam. Gde su ratni zločinci popularni. Zato što su kurve popularne. Zato što je sve to popularno, a nije popularno kada imaš recimo dečaka iz Novog Sada koji je najmlađi na svetu u istoriji koji je pobedio u šahu velemajstora. Da li to znaš? Evo... Jel znaš? Čuo sam za toga. Sad si izmislio da se čuo, vidim ti pobledilo u očima da nisi ni naslutio tako što postoji. Neće, ne dozvoljavaš jedna misa o Šešeljeva kad se vratio... Ma mani se više Šešelja, bre. Sa službenog puta u Hagu, kaže, nisam mogao da se snađem. Izmišljena su nova zanimanja. Ja kažem, koja zanimanja?
Pa kaže starleta i politički analitičari. Iako je upravo taj Vojislav Šešelj izmislio to zanimanje starleta, sećaš se kod Minimaksa, doveo Vendi. On je izmislio to zanimanje. To nije jedina nesreća koju je ovom narodu uvalio, nego i starlete uvalio. Jer nije poenta to. Starleta se zna šta je. Starleta je glumica koja igra epizodne uloge i prokušava preko njih da se probije. To je starleta. Dobro, kažu preko kreveta, ne preko tih... Ja kažem šta je po definiciji, po Websterovom rečniku. Ali ja govorim rečniku. Kako jeste, mislim. To tako dobro. Što jeste, to je sada... Dobro, ali ako je neko izmislio sve te dobro, stvari, izmislio Šešelj, pa i starlete izmislio. Pitali ste me da li su veće... Prostitutke muškarci ili žene. Pa evo ti si dokaz. Kako ja vez imaš ti? Pa evo ti si dokaz. Je li uopšte važno koliko si pol? Zašto? Pa evo, u smislu toga koliko šta si sve spreman da uradi za pare. Evo. Kakve pare? Ja to radim besplatno. Što znači da mu korisni ti budeš... Korisni idiot. Ti si zabavljam stvari... narod. Da. Evo recimo, vi političari, vi ste narodu uništili život. Ti u stvari život. Nisi... Generacije nisi... ste uništili. Jedino što ja mogu da uradim ovom napaćenom narodu, uništenom, opljačkanom, da im vratim osmeh na lice, makar da zabavim taj jadan srpski narod koji ste vi političari upropastili. Znači ti u stvari nisi... Ej, tako. Ti u stvari nisi medijski... Ti u stvari nisi medijski prostitutak, nego si medijski nimfoman. Ne, nego ja... Radiš za džabe, je li to? Ja pokušavam da raspoložim upropašćeni narod. Evo, vi ste nam preli, evo, i vama smo... Šta ste vi... Zbog koji deca umiru. Šta ste vi od ovog naroda... To je nekad bio ozbiljan narod. Šta ste vi, političari, razni ovom narodu uradili? Jel ponekad osjećaš odgovornost što si upropastio ovaj... Pre svega, vi političari, znaš, to je isto kao kad bi rekao zbog Jozefa Mengela vi lekari, znaš, ili bilo što tako. To su nedopustive generalizacije. Znaš što? Vi političari onda dovodi do toga da niko ozbiljno neće da se bavi javnim poslovima. Zato što onda, kad dođe u javne poslove, dolazi u poziciju da ko je kakav fukara i ološ, čega je prepuna Srbija danas, mu se nameće kao ono kao, ne zna, pa oni sad u parlamentu, pa to je sada bitno. Ozbiljan pa čovek. To... Jo, strašno. Kao ona, kao zove ovaj budala, Nestorović. S tim je lud. Pa pametan čovek. Šta je pametan? Šta mu fali? Šta mu fali? Pamet mu fali. Pa ima pameti i previše. Ima i previše. On je direktno odgovoran za zločine koji se događaju smrtnim slučajevima zbog nevakcinisanja. Kako, tačka. Kako to? To je čovjek tako. Koji je spasao Novaka Đokovića. Tolike ljude, od njega od asme kao dete. Novak Đoković je, kad su krenuli razred, poput tebe da napadaju njega... Kako su ga spadali? Čekaj, kako ga je spasio? Od asme ga. Kako ga je spasao? Kao najbolji lekar pulmona. Kako? Šta mu je radio? Ne znam. Lečio ga kao lekar. Kako ga je lečio? Ozbiljno ga lečio. Kako ga je lečio? Pa to te pitam sve vreme. Kako ga je lečio? On je ozbiljan lekar, pa može mu se i da se zavitlava. A misliš da je ovo zavitlavanje? Pa da. I onda se ljudi ne vakcinišu i onda deca umiru. To je zavitlavanje. Nego on je odglumeo pametan, uspešan čovjek, on je odglumeo političara. Odglumio političara. Pa je. Dobro je odglumio. I to je odlično i narod je, kaže, da malo zavitlava te političare. Poput tebe i Nestorović je tako uradio. Tako misliš, a? Jeste. E pa vidi. Kaže, evo recimo, nek Čanak osvoji ovoliko, nek Šešelj osvoji ovoliko glasova. Njemu to ne treba, on je vrhunski lekar. Vrhunski lekar. Nego da izaziva tebe, Čedu Jovanovića, Šešelja, i kaže, šta bi dali da ste na mom mestu? To ponavlja. Koliko mi plati? Jel ti hoćeš da ja nešto kažem ili hoćeš da svedočim tvojim logorejama? Ne, svakako. Izvolite. Odgovori ako možeš na ovo pitanje. Naravno da mogu. Vama se u lice smeje Nestorović. On je iz zavitlavanja odglumio političara. Ko ti što glumiš neka Srbina, pa se ozbiljno prime. Tako i on glumio političara. I Srbi su poverovali. Nema pravila šta će proći, šta neće proći. Ovako. Ako je taj Nestorović lečio Novaka Đokovića od asme... I decu... Hoćeš čutati? Slušam. Nije ga lečio time što mu je čitao molitve...
To čita vama političar. Hoćeš li ćutati? Nije zato što mu je čitao molitve i nije zato što mu je, ne znam, voda sveta se, ne znam, ledi ovako, a ne osvećena onako, i to su kao neke te halucinacije antivaksersko, religiozno, donosi mu čudotvorne ikone iz Rusije, pa onda on ljubi čudotvornu ikonu u kojoj gori sveć. Nije to radio, nego ga je lečio po pravilima medicinske struke i nauke. Dakle, da nije tako bilo, ne bi bilo ni Novaka Đokovića. Dakle, to je suština prevare. Što se niko od njih, kad se razboli, ne ide u crkvu, nego ide u bolnicu. Čemu ti govoriš? Ti pratiš šta se dešava. Pre nedelju dana ja sam vidio neku gužvu na Terazijama. I od Terazija do Tašmajdana, do Ruske crkve je bio red. Pa je bio drugi red gore od početka Bulevara Revolucije, od Đerma. Svi su čekali sa svih strana da vide čudotvornu ikonu koja je stigla iz Sibira. Iz odakle? Iz Sibira. Iz Sibira stigla, odlično. Vidi, da je ta ikona stvarno čudotvorna, Putin bi bio 1,95 m, znaš, a Rusin bi bili i klozet i kupatilo i grejanje. A pošto nemaju, onda ta ikona nije čudotvorna. A ako mi pričaš o tome... Zašto su ti lakoverni Srbi krenuli sa svih strana prema Ruskoj crkvi na Kalemegdanu? Izvim samo, sjećaš koliko je tih pametnih Srba išlo kod jezde i da fine u banke? Molim? Pa bilo je. Čudotvorna Dafiment banka, koja ti isplaćuje 10% mesečno kamatu na uložena sredstva. Šta hoće da mi kažeš da je to kao manja lakovernost? Pa narod nije problem lagati i varati ako imaš dovoljno odsustvo morala i savesti da to radiš. Ovo je, pa šta, izvinjam se, ima jedno pitanje. Jesu ovi popovi, ove lopuže, jesu oni... Nemoj da vređaš crkvu. Hoću i ne interesuje. Srpska crkva je na udaru od Kurtija, od tebe, od, ne znam, Mila Đukanovića. Nije dovoljno. Miraša Dedeića. Ostavimo to na stranu. Radi se o sledećem. Dakle, jesu li... Hoćeš da vidiš čas veronauke... Jesu oni predstavljaju kao... Kod ovoga tvoga, Borisa, dajte. Jesu oni predstavljaju kao pastiri. Znam što to je. Služaj. Jesi predstavljaju kao pastiri? Da. Je tako? E sad ti meni reci, je li pastir prijatelj ovci? Samo zato što kao je hrani, pa ovo, pa... A zašto? Da bi je šišao, muzao i na kraju zaklao. To su popovi za ovaj narod. Čekaj, evo imamo predavanje. Veronauka. Koju u ovom delu Crnogorske pravoslavne crkve, gde je mitropolit ovaj tvoj, mitropolit Boris, ja imamo to? Imamo. Evo da vidiš kako izgleda kod tvoga Borisa, kakav je čas veronauke u Crnoj. Jel ima? Ima u arhivi, samo ne znamo kako se zove, ali ja ću to pokušati da uradim. Veronauka. A šta ti tačno hoćeš da mi pokažeš? Pa da vidiš kako izgleda veronauka. Ne znamo da vam kažemo ovo iznenađenje. Da još malo pokažeš kako je, ne znam, sve van ono kao antivaksersko, Novak Đokovićevsko, Nestorovićevsko, ravnozemljaške budalaštine, ratnih zločinaca kao što je Šešelj, da je sve ostalo treba prezreti i gurnuti u blato. To je ideja. Za tebe je i Novak Đoković ratni zločinac, jer pobeđuje Amerikance, pobeđuje Špance, pobeđuje sve narode i širi srpsko ime. Ček. Jel on igra tenis ili širi srpsko ime? Pa on je lider slobodnog sveta u pokorenoj planeti. Lider slobodnog sveta u pokorenoj planeti. Da pokažemo sa telefona. Ajde, može. Ono dete što je... Dete? Što pričate vi? Nije to. Aha, dobro, moja greška. Eto, jednom mislim da... Imamo ovde predavanje veronauke. Naćemo ga do kraja. Pre neki dan smo emitovali ta nova deca u Crnoj Gori koja su nasela na tu priču o Crnogorskoj pravoslavi. Nasela na priču? Pa ti si jedan od promotera. Nasela na priču? Na koju priču nasela? Na to da je Crnogorska pravoslavna crkva bila autokefalna do 1921. godine. Na tu priču? Pa tad se ujedinila Srpska pravoslavna crkva. Turci su zabranili patrijaršiju Srbi. Jao, kako izmišljaš? Kako te nije onako ozbiljno sramota? Danas, pazi, danas, dok sad pričam,
Danas je 276. godišnjica grada Novog Sada. Pre 276 godina, današnji dan, je Novi Sad dobio status Slobodnog kraljevskog grada. I postao Srpska Atina. Nije postao Srpska Atina, nego je postao samostalni kraljevski grad, pošto je od Marije Terezije dobio povelju sa Slobodnog carskog grada. Slobodni grad je imao pravo da trguje građevinskim zemljištom i organizuje vašare. E, taj isti Slobodni grad Novi Sad, koji je dobio to pod tri imena, trojezično, Neoplanta Ujvidek Nojzac, pa su još Srbi to onda vešto preveli u Novi Sad, taj isti Novi Sad ti je danas grad koji jedva da može da se pohvali bilo kakvim administrativnim značajem u Srbiji zbog ukidanja svega onoga što su ljudi kupili za svoje pare kupili pre 276 godina. Status Slobodnog grada. Čekaj, ti si, kad si došao na vlast, ukinao Srpsku Atinu. Ja nisam nikad bio na vlasti, to je jedan. Čekaj, kad si ukinuo, kad si zgazio onu tabu pred televizijom, a sad si postavio na čelo televizije svog čoveka. Ne. Koji je i moj prijatelj. Ne, nije tačno, nije tačno. Opet laži. Čekaj, ovo je ovaj tvoj mitropolit Boris drži časove verske nastave. Dobro. Pa čekaj, i tebi je smešno. Pa šta će, dete, pa kako? Ovo, kad je ovo najbolji primjer uvođenje narodnog jezika u crkve. To je prilike. Fantastično, jako mi je drago. Ne, dosta je bilo ono uštogljenog staroslovenskog jezika. Mak, to je. Ne, moramo slobodu širiti i u crkvi. Ne, ali znaš što je meni vedelo udilo? U ovoj zemlji vidio se neko čestitao 7532. novu godinu. Vizantijsko, po vizantijskom... Pa zna, ali to je po vizantijskom kalendaru. Dobro. Vizantijski kalendar je... Znaš kako je nastao? Znate vi kako je nastao to? Priča. Moj? E, pa dobro. To je u prevodu Biblije na grčki ima kad je nastao... kada je Bog stvorio Adama i Evu, pa to od tada je prošlo 7532 godine. Međutim, se opet zaboravlja jedna sitnica. Nova godina po tom kalendaru je u martu, a nije 1. januara. Tako da, u Srbiji je važno samo da je kalendar pogrešan. Uopšte nije važno kako, ali je važno da je pogrešan i u njega ćemo da verujemo. Ne. Mislim, to je nevjerovatno. Ne, hoće Albanci da nam uzmu i da smo Vizantinci, vizantijski kalendar. Vizantici. Da, jer kažu, ovi Albanci, kaže, ovi manastiri, kaže, nisu napravili to srpski svetitelji, to su, kaže, vizantijske katedrale i onda kaže, a mi smo naslednici, kao i Iliri, Vizantije i kaže, to je naša. Da, važno. Nasmejte se, samo bit će dobro. Pa znam ali, možemo sad oko toga da razvijemo temu koliko hoćeš. Međutim je činjenica da stvari koje su rađene pre 1000 godina su rađene u nekoj drugom koordinatnom sistemu potpuno. Pa šta sad hoćeš da mi kažeš? Da Vatikan ima, zato što je u Rimu, pravo na Sremsku Mitrovicu. Zato što je koliko? 9 imperatora rimskih rođeno bilo u Sirmijumu. Ne, nego da mi na osnovu tih rimskih careva koji su bili Srbi imamo pravo na Rim. Konstantin rođen u Nišu, dakle... A to je naš. To je engleske. Konstantinopol je naš. Pa normalno. Aja Sofija da se udari krst gore i da se to vrati osnovnoj nameni, a to je da bude tradicionalna hram Svetog Save na Bosforu. Pa imamo ga. Pa morali smo da pravimo novu Aja Sofiju na Vračaru, jer su nam uzeli Aja Sofiju. Još samo minare da se stavi 4 komada oko ovog hrama na Vračaru i to isto je Aja Sofija. I može Erdogan da dođe da otvori. Svečano. Normalno, normalno. I da se onda tu obavi ovaj... Da se vidi još neko da se spali već, pošto je to tu običaj. Bolje da nas izbaci iz studija. Hvala vam najlepše što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.